balerina. I zaista se radujem što ću ponovo da vidim Viki. Bila je u Tipermišu u Irskoj i odande je donela nešto zaista posebno. Neku irsku muziku. Zašto Viki ne pomera ruke? Jesu li prilepljene? Sve je u redu s njima. Kada igraš irski ples ne koristiš ruke. Zašto ne koristiš? Pa tako se to igra u Tipermišu. Balet bi izgledao prilično smiješno bez ruku. Zašto ne pomere ruke? Zašto ne pomere ruke? Kakav je ovo balet? Kako to igra? Izgleda smešno. Zašto ne pomere ruke? Kakav čudan ples. Anđelina! Anđelina! Anđelina, da li želiš da probaš? U redu. Možda treba da osnujemo irsku plesnu grupu. Hajde da probam. Ali bez ruku, je važi? Pazi, Anđelina! Pazi, Anđelina! Anđelina, jesi li dobro? Dobro sam. Mora da sam veoma smešno izgledala. Sve si dobro radila do tada. Hajde, Anđelina, ti si dobro naučila. Da li još neko želi da se pridruži? I ja bih da probam. Viki, Nije bila tvoja greška, Anđelina. ja sam to pokvarila. O, ne. Viki, tako mi je žao. Izvini, Anđelina, ali ja do sada nisam dobijala irsku muziku. O ne! Viki je donela tu muziku iz Irske. A ja ne mogu da odem u Tipermiš po još. A šta misliš o lepoj francuskoj muzici? Frère Jacques, dormiš vu. Ne hvala, gospođo Timbul. Mora da bude irska. Bojim se da sada ne mogu da pomognem, Anđelina. Žao mi je. Jesi li imala sreće? Ne, uopšte. Pomozi, šta da radim? Čekaj, to je to. Šta je to? Marko, da li znaš do kraja tu melodiju? Da, ne mogu da prestanem da pevam. Te irske pesmice su tako zarazne. Da li misliš da je znaš dovoljno dobro da bi odsvirao na violini? Da li miš voli sir? Pa, većina voli. Ali Poli nije ljubitelj gorgonzole i... Mislim da. Da, mogu. Mogu da sviram tu melodiju vrlo lako. Dobro, u tom slučaju mislim da znam kako da popravim stvari s Viki. Ha?
Napravit ćemo irsku žurku. Viki, stvarno mi je žao. Gospođa Timble nije imala irsku muziku. Baš sam se radovala što ćemo da napravimo irsku plesnu grupu. Ali to nije bila tvoja greška, Anđelina. Pa, to je bilo, mislim, ti nisi htjela i... Gracie, imam ideju. Imaćemo irsku žurku iznenađenja. Fantastično. Kao što sam rekla, tu je iznenađenje. Molim te, možeš li malo da igraš s Viki? Kako to misliš? Samo je malo zabavljaj dok ja sve ne sredim. O čemu vas dve šapućete? Ništa, samo, znaš, ništa. Da li pričate o meni? Ne, ja upravo sam razmišljala. Malo da se igramo kod ljuljaški. Ideš li? Pa, u redu. Dobro. Krajnje je vreme da naučimo još neke irske korake. Anđelina, mislim da je nastava za danas završena. Ako imate vremena, želela bismo jedan čas irskog plesa, gospođice Mimi. Čas irskog plesa? Ne znate ništa o irskom plesu, zar ne? U stvari znam. Zašto baš irski ples, Anđelina? Pa, Viki je donela irsku muziku s odmora iz Tipermiša. I Anđelina je pala na nju. Slučajno. Pa pokušavamo da organizujemo žurku s irskim plesom za nju. Zvuči kao odlična ideja. Pa, počnimo ovako. Pa, o čemu je Anđelina šaputala? Znaš, o ovome, onome, stvarno ništa. Dobro, ako ne želiš da mi kažeš, morat ću da pitam Anđelinu. Ne, Viki, čekaj. Anđelina! Šta se dešava? Gospođica Mimi nam daje neke dodatne časove. Zbog čega Gracie i ja nismo uključene? Ona to radi u malim grupama. Vas će pitati sutra, zar ne, gospođice Mimi? Da. Hvala, gospođice Mimi. Slušaj, ovo zvuči prilično dobro. Trebalo bi da je Marko već ovde. Da li ja to čujem bubanj? Mislim da se to zove bodram. Mora da ga je Marko doneo u kući iz škole. Znam da Anđelina nije pričala o meni. Ona nije takva. Ne, ona je stvarno dobra drugarica. Stvarno sam bila glupa. Moram odmah do njene kuće da je se izvinim. Ne, mislim, možda nije kod kuće. Mislim, pomoć. Ja ću da otvorim. Viki, ja nisam to očekivala. Mislim,
O ne! Viki! Mislim, to si ti! Žao mi je, Anđelina. Dala sam sve od sebe da je sprečim. Da me sprečiš? Ne, Viki, ja... Pa, bila sam u pravu. Ovdje se nešto dešava, a ja sam došla da joj se izvinim. Viki, stani! Čekaj! Zašto? Ovdje nisam poželjna. Čekaj, Viki, molim te! Ostavite me na miru. Zaista mi je žao zbog onog što sam uradila svojom muzikom. Zbog čega onda uvek šapućete o meni i kujete glupe tajne planove? Zato što sam želela da napravim irsku žurku iznenađenja za tebe, da bih ti se izvinila. O tome ste dakle šaputali, to ste planirale? Da, Pa, sad mi je žao. Da li si pomenula neku žurku? Pa, šta onda čekamo? Evo ih! stižu! Jesi li spremna, Viki?